Ekipa solista sa svih odseka osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški iz Pirota osvojila je drugo mesto na 62. republičkom festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije. Učenici Pirotske škole bili su uspešni i u pojedinačnoj konkurenciji. Školu su predstavljala 4 učenika, to su, evo ovako reću, Sofija Mitić sa odseka violine iz klase Dragana Jovanovića. Ona je osvojila drugu nagradu. Janko Veselinović iz klase gitare osvojio je 3. nagradu. Dimitrije Stanković sa klase harmonike osvojio je 3. nagradu i Julija Popović sa odseka klavira osvojila je 1. nagradu. U toku su i prijemni ispiti za upis učenika na sva 4 odseka. Od naredne školske godine škola će imati izdvojeno odeljenje i u Babušnici. Prijemni ispit je obavljen u izdvojenom odeljenju u Babušnici, 26. ovog meseca, tako je. To je subota, bit će prijemni ispit ovde u Pirotu, u centralnoj školi, a 25. ćemo preslušati učenike u Dimitrovgradu. Nadam se sledeće godine aplicirat ćemo za još jedan odsek. U koncertnoj sali škole 16. maja biće održan koncert klavirista jugoistočne Srbije. Tradicionalni godišnji koncert učenika muzičke škole biće održan 28. maja u Dimitrovgradu, a 31. maja u Pirotu.